Počinje pakao na zemlji, opšta ludnica, možda nam ovo bude poslednja ekskurzija. Čitajte malo među redovima, đavo je na zemlji, sve se dobro vidi. Ne moram da gledam vesti, možda te čeka sačekuša iza sledećeg ćoška. Nemate pojma koliko jedna reč može da košta. Kurve glume ceo život, posle su u suzama. Pičke glume junake, završe u rupama. Razumemo se pogledima, ulice su ulice. Imam scene u glavi kako vas buše muzije. Malo je falilo da svratimo do ludnice. Nije mi do repa i nije mi do publike. Vi to ne razumete, obični smrtnici. Pucali ste na mene, ali niste me ubili. Svaka slučajnost je namerna. Jedan je zeka i ne postoji mu zamena. Gledao sam scene od kojih se ježite. Nisam se prodao, nisam isprljao prezime. Ortaci ne gledaju dnevnike, ne čitaju novine. Sami prave dnevnice, cepaju folije. Razmišljate sporije, ko to utiče na vreme. Ko to čini da i ono radi protiv tebe. Kuju teorije zavere za isprane mozgove. Oni rade za vraga, al mu ne vide rogove. Pucaju nas globalne depresije. Postali smo samo posledica degresije. Ovde ni mrtvi ne počivaju u miru. Svaka mutacije će nam pevati himnu. Ja kad bih živeo od vaših pohvala, ni moja spika ne bih ista ostala. Ja kad bih živeo od vaših priča, bio bih retard i propalic. Još jedan mića iz kraja. Ja kad bih morao da budem kao vi, promenio bih opet sve. Kunem se, svega mi. Ja jednostavno moram ovo raditi. U suprotnom ću noćas nekog isprepadati. Ovde su previše male šanse, nemoj se nadati. Što se više dižeš gore, više ćeš padati. Koristi glavu, sve je stvar opredeljenja. Dobro je dok imam cilj i neko gore ko me gleda. Zar je to ta nova era? Zar su to ta nova djeca? Zar je to taj rep o kojem govori već masa svijeta? Ko su ti što gase svjetla? Ko su ti u crnim duksama i trenerkama što pale smreke na decembar? Zar je to ta mlada nada? Zar je to budućnost svijeta? Jako jest, im svima treba pometak. Zar je to taj ego trip što pokopat će bolni? Zar nisu potrebni žuljevi ako idemo kroz gvožđe? Zato sve što dođe ode, da pustim ove vode i potopim svoje brodove duboko dole. Jer me to more ne vodi na nove horizonte i bolji okoliš nego još gore okove. U živčane slomi i polupije nekome ko si je našao. U tome je dobrodošao na dno, friend. Doni na